Pirotski Radnički je posle nesrećnog poraza na svom terenu od Meševa u devetom kolu vezao tri uzastopne pobede i u dobroj atmosferi odlazi u Prahovo na gostovanje ekipi Dunava, koja je trenutno na 11. mestu sa 14 osvojenih bodova. Igramo protiv protivnika koji je onako imao neke promenljive rezultate ove godine. Prošle godine su zaređali sa nekom dobrom serijom što se tiče utakmica bez poraza, tako da zadržali su gro tog tima, predvođen iskusnim igračima, Jezdićem, Bogoslovskim, onako jedna ekipa dobra, takmičarski nastrojena, koja može da igra na rezultat. Znamo da nas čeka sigurno težak meč, nadamo se da ćemo mi biti na našem nivou, da ćemo da nastavimo ovako neku seriju dobrih igara i rezultata, da ćemo imati ravnopravne uslove za igru, tako da očekujemo od momaka da budu i dalje na nekom svom nivou i da, kažem, odradimo ono što je do nas. Sad vidjet ćemo da li će to biti dovoljno za nova tri boda. Kada Beli igraju kao u drugom poluvremenu protiv Timočana, teško da im neki rival može odoleti. Šef Struki Lazarević ističe da to nije uvek lako. Vi ste pomenuli drugo poluvreme, ali generalno ni to prvo nije bilo loše, nego prosto eto i taj protivnik se nešto pita na terenu i moraš da nekad budeš i u niskoj zoni i u srednjoj i da ne budeš stalno visoko i tako da nismo mi sad tim koji će uvek da dominira baš toliko da bi možda smo mi malo razmazili našu publiku. Pred meč u Prahovu na povredu se žalio samo Ristov, ali će on najverovatnije biti u sastavu. Vezist Aleksa Petrović je dugo kuburio sa povredama, sada je potpuno spreman. Posle niza pobeda atmosfera je odlična u slačionici, ekipa je spremna za utakmicu u Prahovu, čeka nas jedan težak meč, s obzirom da znamo kakva je ekipa Dunava, čeka nas i težak put do tamo. Krećemo ujutru rano, izlazimo maltene iz autobusa i igramo utakmicu, ali mislim da te neke stvari koje su neke koje mi ne treba da razmišljamo o tome, da se baziramo samo na svoju igru. Mislimo da neki detalji, neke situacije koje ćemo raditi, koje smo i radili u toku nedelje i koje ćemo još raditi do početka utakmice, odlučiti utakmicu, mislimo da ekipa Prahova je jedna domaćinska ekipa, uglavnom su bodove osvajali kod kuće i sigurno su jedna čvrsta ekipa, tako da očekujemo težak meč, ali dogovorom i slačionice i sve što bude šef tražio od nas, mislimo da ćemo to preneti na teren i osvojiti tri bode u Prahovu. Utakmica Dunav Radnički igra se u Prahovu u subotu od 13:30.